Biblijske priče. Pripremite se da pođete na jedno izuzetno putovanje. Upoznajte se sa svojim vodičima, sa Simonom, pripovedačem Lutalicom i Gimelom, njegovom pouzdanom Kamilom. Sa njima uđite u drevni svet, gde će izuzetna dela običnih ljudi zanavek izmeniti tok istorije. Prisustvujte nezaboravnim pustolovinama sa carevima i pastirima, ratnicima i prorocima. Najveći junaci i legende iz Biblije ponovo žive. Hristova čuda. Nalazimo se u Galileji u vreme rimske okupacije. Vremena su teška, porezi visoki, ljudi siromašni i nema mnogo nade za njih. Pomozite gladnima, pomozite gladnima. Mnogi su čeznuli za dolaskom Mesije, kako je proročanstvo obećavalo. Ljudi su se nadali da će ih Mesija osloboditi rimske okupacije. Sklanjaj se! Šta gledaš? Jednog dana doći će Mesija i promeniti sve ovo. Moje srce to zna. Ljudi poput Matije, u očajničkoj potrebi za poslom, pristali su da prikupljaju porez za Rim. Sledeći. Simone Petre, došao si da platiš svoje zaostale poreze? Dobro, nije u pitanju ništa lično, samo radim svoj posao, prijatelju. Nisi ti moj prijatelj, pijavica je jedna krvoločna. Nema potrebe da se vređamo. Da ja ovo ne radim, radio bi neko drugi. Kako možeš da nas oporezuješ kad tako mnogo radimo za tako malo para? Rim oporezuje ljude, a ne ja. Živiš od patnje sopstvenog naroda, izdajice. Ti si nas prodao. Ima nekih problema ovde? Ne, nema nikakvih problema, vojniče. Ovaj dobri ribar baš je hteo da plati svoj porez. U redu, nastavite. Vidiš, mogao sam da im kažem da te uhapse, ali nisam, ja sam na tvojoj strani. Hajde sad, plati. Izdajice. Pripremite se za Gospoda! Carstvo nebesko je blizu! Čovek zvani Jovan Krstitelj živeo je u pustinji i jeo samo med i skakavce. On je ljudima doneo poruku koju su očajnički želeli da čuju. Mesija stiže. Kažem vam da Sin Božji dolazi, zato okrenite leđa svojim gresima i krstite se!
niko nije iznad Božjeg zakona, ni sveštenici koji se bogate na račun drugih, pa čak ni car Irod koji je prekršio zakon, oženivši se svojom sopstvenom snahom. On govori pogrde čak i protiv cara. Taj čovjek je veoma hrabar. U Nazaretu je živeo drvodelja po imenu Isus. Tvoj rođak, Jovan Krstitelj, popločao ti je put. Ljudi slušaju i čekaju. Da, majko, znam. Ne želim da odeš. Ali moje srce zna da je došlo vreme da ostaviš alat i poradiš na Božjem poslu. Nedostajeće mi moj sin. Okrenite leđa svojim gresima i krstite se. Reci nam kako. Nije dovoljno reći ja sam dobar i verujem u Boga. Morate na delu pokazati svoju dobrotu. Ako ste bogati, dajte bogatstvo siromasima. Ako imate 2 odela, dajte jedno bližnjem koji nema ni jedno. Ako imate hrane, podelite sa gladnima. Učitelju, mi prikupljamo poreze, šta mi da radimo? Ne tražite više od onoga na što imate pravo. A mi? Ne koristite svoju moć da mučite ljude. Reci nam, učitelju, ko si zapravo ti? Jesi li ti Mesija? Ja sam samo usamljeni glas u divljini. U čije ime spiraš sa ljudi grehe? Krstim vas vodom, ali onaj koji dolazi za mnom daleko je veličanstveniji. Ja nisam dostojan ni sandale da mu razvežem. On će vas krstiti svetim duhom i ognjem. Krsti me, rođače. Ja sigurno nisam dostojan da krstim tebe. Trebalo bi ti da krstiš mene. Neka bude tako, jer na taj način radimo ono što je ispravno. I Sveti Duh se spustio na njega, ovaploćen u telu goluba. A Bog reče, to je moj voljeni sin, koji je po mojoj volji. A oni koji to gledahu, shvatiše da su vidjeli nešto čudesno. Ubrzo zatim, Jovan Krstitelj je bio utamničen zbog toga što je govorio protiv cara Iroda. Tada Isus dođe u Kapernaum, grad u Galileji. Ljudi se okupiše, željni da ga čuju kako zbori. I opet nema ribe. Tela nam bride od duga vremena na moru. Nismo ulovili dovoljno ribe da ishranimo porodice, to je sigurno. Da, a poreznici, njih nije briga. Čak i u teškim vremenima, kad imamo tako malo toga, oni i dalje uzimaju i uzimaju. Vidi ko dolazi. Hej, Jakove, Jovane! Odavno ne vide smo vas dvojicu. Gde ste bili? Pratili smo Isusa. Dolazi Amo da se obrati ljudima. Najpre ste pratili Jovana Krstitelja, a sad tog Isusa. Zar ne razumete? Ti ljudi ne mogu promeniti poredak stvari. Sutra će izgledati jednako kao juče ili prekjuče. Možda ćeš misliti drugačije kada čuješ Isusovu propoved.
Neka onda propoveda ribama i natera ih da uplivaju u naše mreže. Ha, onda ću ga rado poslušati. Evo ga, evo Isusa! Učitelju, ovo je moj brat, Simon Petar. Smijem li se ukrcati na tvoj čamac? Samo izvoli. Vest o Isusu se raširila i ljudi su jedva čekali da ga čuju kako govori. Nemoj ići, Isuse! Obrati nam se! Molim te, obrati nam se, Isuse! Ali kada su ga vidjeli kako ulazi u čamac Simona Petra, uplašili su se da će otići. Jednog dana neki sejač izašao je da poseje seme na svojoj njivi. Malo sejačevog semena palo je kraj puta. Ptice su brzo sletele i progutale to seme. Malo semena zapalo je među stene gde nije bilo mnogo zemlje. Iako je žito brzo niklo, kada se sunce diglo, ti izdanci su sagoreli. Pošto nisu imali korena, svenuli su. Ali malo sejačevog semena palo je na dobro tle i to seme rodilo je dobar prinos. Evo značenje moje priče. Čovek koji seje seme širi poruku. Seme se neće zadržati kod onih koji to čuju kao usput. Oni nastave dalje i brzo zaborave. Seme koje padne na stene predstavlja one koji isprva prihvate poruku s radošću, ali ubrzo izgube veru na prvi znak nevolje. A seme koje padne na dobro tle, to seme jesu ljudi koji čuju poruku i prihvate je. I oni napreduju. Otisni se sad u duboku vodu i zabaci mreže. Ali danas tamo nema ribe. Satima smo radili, satima i ništa nismo ulovili. No, radi kako ti je rekao, brate. Ovo je gubljenje vremena. Kao što sam i rekao, ne vredi. Izvucite mreže. Ali Uradi tako, brate. u redu. Šta? Jakove, Jovane, pomozite mi! Riba! Riba! Koliko ribe! Ej! Nikada nismo imali ovoliki ulov! Imamo više ribe nego što ovaj čamac može poneti. Kloni me se, Gospode. Ja sam grešnik. U mom srcu nema ničeg dobrog. Nisam te vredan. Ne plaši se, Simone Petre. Pridruži mi se i lovi ljude umesto ribe. Od tog dana nadalje Simon Petar je postao jedan od najodanijih Isusovih sledbenika. U gradu Kani u Galileji održavalo se venčanje.
Zdravica srećnom paru. Marijini prijatelji bili su nevestini roditelji, a Isus i njegovi novi učenici došli su takođe na svadbu. Kako to misliš nema više vina? Siguran si? Nismo se pripremili za ovoliko ljudi. Još vina, molit ću lepo. Moj pehar je prazan. Da li biste mi dodali vina? Glavni sluga je ostao bez vina. Nema ga više uopšte. Je li to tvoja briga, majko, ili moja? Još nije došlo moje vreme. Nevestini roditelji su moji dobri prijatelji. Zar da njihov najsrećniji dan bude upropašćen? Zar ne možeš da uradiš ništa da im pomogneš? U redu, majko. Okupite sluge oko bunara. Da, učitelju. Napunite ove posude vodom. Ali zašto? Treba nam vina, a ne vode. Uradite kako moj sin kaže. A kad završite, natočite malo i iznesite počasnom gostu da proba. Uliva se kao voda, a izliva kao vino. Šta je ovo? Baš dobro vino. Odlično. Većina ljudi najpre posluži dobro vino, a potom kad se svi ponapijaju i više ne mare, iznesu ono slabije. Ali vi znate kako da se postavite prema svojim gostima. Prijatelji, zdravica za mladoženju. Za onoga koji čuva najbolje vino za kraj. Za mladoženju! Za mladoženju! Kada se pročula vest o tom prvom čudu, to je proslavilo Isusovo ime. Kako se vest širila, tako je gomila bivala sve veća. Nečist sam, ne prilazi mi! Oprezno, učitelju. To je gubavac. Upozorava nas da mu se ne približavamo. Ne plašite se. Ne, učitelju, ne dodiruj ga! On je zaražen! Ne verujem ni zna on šta radi. Ako si voljan, možeš me pročistiti. Voljan sam. Budi čist. Isus je izlečio gubavca. Gospod nije izgubio svoje isceljiteljske moći. Pa ti si me izlečio. Zahvaljujem ti. Idi u hram i prinesi žrtvu. Nikome ne reci šta se ovde dogodilo. Hvala ti. Slava neka je Bogu! Bio sam gubav, a Isus me iscelio! I priča o tome kako je gubavac bio izlečen pronela je još više Isusovu slavu. Ubrzo zatim, Isus je prešao preko Galilejskog mora sa svojim učenicima. Učitelju, sigurno si umoran od celodnevnih propovedi. Zašto se ne odmoriš? Probudit ćemo te kad pređemo na drugu stranu.
vetar previše snažan. Dajte se od sebe. Držite se ljudi, držite! Preteknut ćemo se. Gotovi smo. Spasi nas, Gospode. Učitelju, pomozi! Zar nemate vere? Tišina, umirite se sad. Zar mi još ne verujete? Ko je taj čovek? Čak i vetar i talasi slušaju njegovu zapovest. Kada se pročulo da Isus propoveda u jednoj kući u Kapernaumu, gomila koja je otišla da ga vidi bila je ogromna. Četiri čoveka dovela su prijatelja koji je godinama bio paralizovan, ali gomila je bila toliko velika da su morali da spuste svog prijatelja kroz krov. Isus je shvatio da taj čovek veruje. Ne strepi, gresi su ti oprošteni. Svetogrđe! Samo Bog ima vlast da oprašta grehe. Tako je, samo Bog. Reci mi, šta je lakše kazati? Gresi su ti oprošteni ili ustani i hodaj? Da bi vas uverio da Sin Božiji ima na zemlji svu vlast da oprašta grehe, ustani. Ovaj čovjek je godinama bio paralizovan. Slava neki Bogu! A sad uzmi svoju postelju i pođi kući. Ta Isusova čuda jačala su veru kod njegovih sledbenika. Ali drugi su u Isusu vidjeli prijetnju i plašili su ga se. Onda je Isus ugledao Matiju. Sledeći. Ups. Sledi me. Šta? Ja? Učitelju, ne traži od tog izdajnika i poreznika da nam se priključi. Taj lešinar bi sopstvenu majku prodao da bi nešto zaradio. Da ti kažem, Simone Petre, grešnicima treba spasenja, ne pravednicima. Kome je lekar potrebni, zdravome ili bolesnome? Da, učitelju, ali ja bih i dalje rekao da njegova sorta ne spada među nas. Kad si mi se ti pridružio i sam si se ispovedio da si grešan, zar te nisam dočekao raširenih ruku? Šta onda čekaš? Dođi. Priključi nam se porez... Matija. Da. Da, poći ću. Sačekajte me. Isus,
Tad naiđe čovek po imenu Jair, jedan od sveštenika iz hrama. Molim vas, pustite me da prođem, molim vas. Zovem se Jair. Moja ćerkica je jako bolesna. Molim te, dođi i položi ruke na nju kako bi mogla da preživi. Povedi me. Tako sam bolesna, tako slaba, jedva hodam. Bila sam kod toliko mnogo lekara i samo mi je gore poslije njih. Kad bi se samo približila dovoljno da mu dodirnemo grtač, možda bih ponovo ozdravila. Samo malo, bliže, bliže. Kome je to dodirnuo? Učitelju, u tolikom naletu ljudi ti pitaš ko te je dodirnuo. Nekome je dodirnuo jer sam osjetio da me moć napušta. Ne plaši se, kćeri. Tvoja vera je ono što te iscelilo. Idi u miru, oslobođena patnje. Molim te, moramo požuriti. Suviše je kasno. Ne plači, Jaire. Devojčica samo spava. Spava? Kako se usuđuješ? Ne plaši se, Jaire. Nastavi da veruješ i sa ćerkom će biti sve u redu. Verujem. Ne, moja bebica, ne. Moja bebica. Devojčice mala, ustani iz kreveta. Mama, zašto plaćeš? Izgleda mi da je gladna. Dajte joj nešto da pojede. I nikome ne recite šta se ovdje dogodilo. Nedugo zatim, Jovan Krstitelj je bio pogubljen. Pošto je cijelu noć proveo u molitvi Bogu, Isus je okupio svoje učenike i među njima odabrao 12. Bili su to Simon Petar i njegov brat Andrija, Jakov i njegov brat Jovan, Zavedejevi sinovi, Filip i Vartolomej, Toma, poreznik Matija, Jakov, sin Alfejev i Tadija, Simon Zilot i Juda Iskariotski, koji će ga kasnije izdati. Kada je Isus stigao blizu Vitsaide u nadi da će se odmoriti, zatekao je 1000 ljudi koji su ga čekali. Pošao je među njih da leči bolesne i pripoveda im. Bio je jednom jedan čovjek koji je imao 2 sina. Najmlađi sin je rekao ocu: daj mi sada deo imanja koji mi s pravom pripada. I tako je otac podelio imanje između svoja 2 sina. Stariji sin je ostao kod kuće da radi na njivi. Mlađi sin je otišao od kuće i živeo u raskoši, spiskavši sav novac na skup život i kockanje. Ubrzo je u zemlji zavladala glad, a najmlađi sin je ostao bez novca. Pošto je sada bio siromah, njegovi prijatelji su nestali. Posle nekog vremena prosio je po ulicama. Nađi neki posao. Jedan zemljoradnik ga je unajmio da mu čuva svinje. A najmlađi sin je shvatio da je došao do toga da žudi da se najede pomija koje su svinje jele.
Sluge moga oca imaju odeću na sebi i mnogo hrane. A ja, njegov sin, nemam ni prebijene pare i gladujem. Ako zamolim oca za oproštaj, možda će mi dozvoliti da radim za njega kao jedan od njegovih slugu. Sine, vratio si se, kako si mi nedostajao. Oče, zgrešio sam pred nebom i pred tobom. Ne zaslužujem više da me zoveš sinom. Sluge, donesite mi najbolju odeću i obucite ga. Stavite mu prsten na prst i cipele na noge i prikoljite ono ugojeno tele da priredimo gozbu i slavlje. Jer ovo je moj sin, mrtav je bio, a sad opet živi. Izgubljen je bio, a sad je ponovo nađen. Oče, kako možeš tako da se poneseš prema meni? Godinama sam rmbarčio za tebe i ništa mi nisi dao. Ali za brata moga, koji je otišao od kuće i protraćio nasledstvo, kolješ najdeblje tele. Dragi sine moj, sve što imam jeste tvoje. Ali treba da proslavimo to što se radujemo. Jer ovo je brat tvoj, mrtav je bio, a sad opet živi. Izgubljen je bio, a sad je ponovo nađen. I tako i Bog oprašta onima koji mu se vrate puna srca. Učitelju, već je kasno. Treba da pošaljemo ljude kući u njihova sela kako bi imali gde da se sklone i šta da pojedu. Nema potrebe da još odlaze. Ali ovdje nema ničeg za jelo. Možemo ih mi nahraniti. Čime? Taj dečak ima malo hrane. Da li bi ti smetalo da podeliš svoju hranu sa ostalima? Ali ovo je sve što imam. Znam da sve te ljude nahraniti treba, ali ja imam samo ribe i 5 veknih hleba. Šta sada kažem? Zaista ne znam. Ništa nisam jeo čitav bogovetni dan. Obrok je mali za jednoga samo i nema hrane dosta da je svima damo. Da sam više poneo, podelio bih ljudima, ali hranu neće stvoriti puka želja u grudima. Zašto nisu mislili kad je bilo vreme, pa sad svoju večeru očekuju od mene. Obrok je mali za jednoga samo i nema hrane dosta da je svima damo. Nisam sebičan, a nisam ni grub, ali hrane nema ni pod jedan zub. Podelit ću jer znam da to treba tako, al ne vredi mnogo, žao mi je jako. Obrok je mali za jednoga samo i nema hrane dosta da je svima damo. Podelit ću jer znam da to treba tako, al ne vredi mnogo, žao mi je jako. Obrok
Obrok je mali, za jednoga samo, i nema hrane dosta, da je svima damo. Ono što imam je vaše. Baš velikodušno od tebe. Ali učitelju, kao što je dečak rekao, ovdje je na 1000 ljudi i prosto nema dovoljno hrane. Blagosloven si, Gospode Bože naš, što si nam dao ovaj plod zemlje. Obrok je mali, za jednoga samo, ali Isus je učinio da za sve imamo. Obrok je mali, za jednoga samo, ali Isus je učinio da za sve imamo. Isus je rekao svojim učenicima da se ukrcaju na svoj brod i preplove Galilejsko more, a on je ostao da otprati gomilu kućama i da se moli. Vetar da se skrenuo s kursa. Šta je s Isusom? Kako će nam se on pridružiti? Šta je ono? Šta je to? Ko je to? Duh, kažem vam. U redu je, ne plašite se, to sam samo ja. Učitelju, to si stvarno ti. Reci mi da dođem po tebe preko vode. Dođi onda. Čuo si ga, brate, idi. Hodaj po vodi, Simone Petre. Hladno je. Ne plaši se. Gledajte, voda ga drži uspravno. Hodi. Možeš ti to, brate. Plašim se. Učitelju, spasi me! Spasi me! O čoveče, s tako malo vere, zašto si posumnjao? Uplašio sam se, učitelju. Posle svega što sam ti pokazao, i dalje ne veruješ. Ti si uistinu sin Božji, učitelju. Ubrzo zatim, jedan glasnik je stigao iz Vitanije i doneo Isusu zabrinjavajuće vesti. Donosim vesti od tvojih dragih prijatelja iz Vitanije, Marte i Marije. Njihov brat Lazar je bolestan. Mole te da brzo dođeš i spaseš ga. Ta se bolest neće okončati smrću, već će pokazati slavu Božju i proslaviti Sina Božijeg. Vitanije je preblizu Jerusalimu. Neprijatelji će te sigurno kamenovati. Da, putovanje u Vitaniju u ovo doba bilo bi kao da odeš u vučiju jazbinu. Svi mi volimo Lazara, ali sada je previše opasno otići u Vitaniju. Kuda sada, učitelju? U Vitaniju. Vitaniju? Ali učitelju, pre samo nekoliko dana rekao si da nećemo ići u Vitaniju. Naš prijatelj Lazar spava. Idem da ga probudim. Ako Lazar samo spava, onda mu je dobro. Ne, Lazar je mrtav. Mrtav? Ali... Ne razumem. Učitelju, ako je bio toliko bolestan, zbog čega smo čekali? Kako bi vaša vera bila ojačana kad ga probudim iz mrtvih? U Vitaniji nas čeka samo propast. Pođimo svi kako bismo svi zajedno izginuli. Tomo, moj život je kao dan kome se ne vidi kraj. Još. O, učitelju, da si samo ranije došao, moj brat Lazar ne bi umro. Ali čak i sada ja znam da će ti Bog uslišiti sve što od njega tražiš. Tvoj brat će opet ustati, Marta.
Znam da će ustati opet o Vaskrsu u posljednji dan. Ja sam Vaskrs i život. Onaj koji veruje u mene živeće i kada umre. I niko ko živi i veruje u mene neće umreti. Veruješ li to? Da. Verujem da si ti Hristos, sin Božji, koji je došao na svet kako bi nam gresi bili oprošteni. O, učitelju, zakasnio si. Naš brat je umro pre 4 dana. Reci mi gde je sahranjen Marija? I tako su mnogi pošli za Isusom, Marijom, Martom i 12 učenika do grobnice. Ovde je sahranjen u pećini. Uklonite kamen. Ali učitelju, Samo ako veruješ, uvidjet ćeš slavu Božiju. Lazare, ustani! Pustite ga da ide. Video sam to rođenim očima. Vratio je Lazara u život u samoj blizini Jerusalima. Mnogi su to videli. Sa svakim novim čudom svega više ljudi prati. Uskoro nećemo nad narodom imati nikakvu kontrolu. A onda Rim neće više hteti da trguje sa nama. Izgubit ćemo sve što imamo samo zbog jednog čoveka. Uviđate li što treba da uradimo? Jedan čovjek mora umreti da ne bi čitava država propala. Uskoro ću otići u Jerusalim. Tamo će me starešine odbaciti, kao i prvosveštenici i pisari. Ubiće me. A posle 3 dana ponovo ću ustati. Ako ostanete sa mnom, suočit ćete se sa velikim teškoćama. Zato, ako me sledite, sledite me ili svim srcem, ili uopšte nemojte. Isus je počinio mnoga slavna čuda. Lečio je bolesne, isceljivao hrome, vraćao mrtve u život, pa čak i hodao po vodi. I dok neki nisu razumeli Isusa pa su ga se plašili, drugi su uvideli da im je vera ojačala. Ti si uistinu sin Božiji, učitelju. Kroz ta čuda Isus je razotkrio svoju božansku slavu. A kroz svoje propovedi učio nas je da smo svi braća i sestre i da se moramo voleti i brinuti jedni o drugima.